ovako, wow, wow, đavolje varoš. Pa devojčica je se zvala Nikolina. Nikolina, da. Međutim, postoji neka legenda da je se zvala i Sara. Na kraju želim sa vama da podelim nekoliko vaših čuda. Tri žene su mi poslale svoje priče. Dobrodošli u naš prvi video u 2021. godini. Moje ime je Ana Marija i danas ćemo pričati o čudima. Nova godina je, svi pravimo neke beleške, razmišljamo šta smo radili tokom prošle godine, da li su se ispunile ili nisu naše želje, da li se ono što smo zamislili ostvarilo. I mi smo tako seli i razmišljali smo šta se to ostvarilo, šta nije, i onda smo shvatili da postoje neka mesta koja su možda čak kriva zato što se nešto ostvarilo. Istraživali smo malo više o tome, shvatili smo da je Srbija puna takvih mesta i da postoji stvarno mnogo mesta na koje jednostavno vi odete, zamislite neku želju, vratite se kući i nakon nekog perioda vaša želja se ostvari. Bilo bi mi interesantno da mi u komentarima dole ostavite da li se vama ostvarila neka želja koju ste zamislili na nekom od tih legendarnih mesta. Svet je pun lokaliteta za koje se veruje da ostvaruju želje. Od davnina takva mesta se održavaju raznim legendama i pričama, a mi smo posjetili mnogo, mnogo ovih lokacija. Međutim, tri lokaliteta su se izdvojila kao mesta na kojima su se nama ispunile želje. Dakle, ono što smo zamislili na tim mestima, to se i ostvarilo, verovali vi ili ne. Postoji jedno mesto u Srbiji za koje ste nam vi pisali da se tamo događaju stvarno razna čuda. Zato smo odlučili da se uputimo ka ovom manastiru i da vidimo da li su možda sveštena lica raspoložena da nam ispričaju bilo šta o tim čudima. Međutim, oni ne vole da pričaju o tim čudima, oni kažu da sve to što se dešava to ostaje u manastiru. Ali pre nego što čujete šta nam je iguman rekao, ja želim da vam ispričam moju priču o želji koja se ispunila u Egiptu i o bubi skrbe, verovali ili ne. Išli smo u Egipat, to je bilo, zapisala sam ovdje, aprila 2019. godine, obilazili smo sve. Dakle, bukvalno smo obilazili sve i došli smo do Karnak hrama, tamo smo sve obišli, slikali se, sve smo radili što smo imali i onda smo došli do velikog spomenika Bubi Skarabej. Ona je nadaleko poznata u Egiptu, čuvena je, donosi sreću i tamo nam je vodič rekao da obiđemo 7 krugova oko te bube i da će ono što budemo zamislili u tom trenutku, da će se sigurno 100% ostvariti. Ja sam se potrudila da zamislim u tom trenutku nešto totalno nerealno i smislila sam da od tog trenutka želim da sljedećih godinu dana provedemo na putovanjima i to tako što ćemo imati minimum jedno putovanje po zemlji i minimum jedno putovanje u inostranstvo po mjesecu. Dakle, tokom mjesec dana bar jedno putovanje u inostranstvo i jedno putovanje po Srbiji. Naravno, mislila sam da od toga nema ništa, jer prvo to je nenormalan tempo, drugo što u tom trenutku to stvarno nije bilo realno. Međutim, svako ko nas prati mogao je da vidi da smo mi od tog trenutka bili kući sve ukupno možda 10 dana. Dakle, mi smo toliko proputovali, čak neki put nam se desilo i da smo imali i više putovanja tokom mjesec dana, tako da stvarno mogu da kažem da se meni ispunila želja
Tako da ako vam treba neka sreća ili da vam se nešto ostvari, slobodno možete da odete u Egipat i da tamo zamislite vašu želju, jer očigledno će vam se ostvariti, jer smo kroz priču Sale i ja došli do toga da se i njemu želja ostvarila. On je tada zamislio određenu cifru na računu koju je želeo da ima na kraju te godine, 2019. i ona je bila vrlo malo veća od toga što je on zamislio. Tako da, očigledno da je ta buba magična i da donosi sreću. I sad kad smo pričali o tome, mogu vam reći da mi je krivo što nismo kupili neki suvenir u obliku bube skrabe, ali bit će prilike, sigurno ćemo ponovo ići u Egipat. Da se vratimo mi na našu ekskurziju do manastira Nimnik, koji se nalazi u blizini Požarevca u mestu Kurjače. Jer monah Porfirije koji nas je tamo sačekao je stvarno bio raspoložen za priču, ispričao nam je obe verzije priče koja se tiču devojčice po kojoj je manastir i dobio ime. Ona se inače zvala Nikolina, a možda i Sara. Ajde da čujemo šta je rekao. Pa devojčica je se zvala Nikolina. Nikolina, da. Međutim, postoji neka legenda da je se zvala i Sara. Da su našli neki, neki podatak da je se našla, da je se zvala i Sara. Međutim, ostalo je, da kažem, u našem narodu dan danas Nikolina. Znači, ipak Nikolina, gdje postoje dve priče. Šta se mi je desilo? Pa naime, u prvoj priči radi se o tome da je ona čuvala ovce gore na brdima i da su naišli razbojnici, Turci, i da su se pitali gdje je manastir, da su htjeli da opljačkaju manastir. Međutim, ona nije htjela da im kaže gdje je manastir, a pošto je bila vlaškog porekla, rekla je nušću Nibik, što znači ne znam ništa. Oni su je tu ubili, zaklavi i ostavili su tom šupljen drvetu. Međutim, uveče kada su primetili njeni roditelji da je nema, da dotera sto u kući, oni su krenuli da je traže sa svojim prijateljima i našli su u jednom drvetu iznad manastira. I to drvo je svetilo, bilo je svoj plamen. I oni su nju stavili na kola i ponijeli su da je sahrane, međutim kada su stigli do ovog mesta, kola su stala i ona je sahrana do dan danas. A druga priča također postoji da je te razbojnike i vođa tih razbojnika da je bio njihov kum. Da je njihov kum bio koji je predvodio te razbojnike, da je on u suštini ubio tu devojčicu. To su neke priče koje se prepliču dan danas na narodu. Jer monah Porfirije je bio toliko ljubazan da nam ispriča obe verzije priče koje se tiču devojčice Nikoline. Devojčica Nikolina sahranjena je baš u manastiru Nimnik. Mnogo iscelenja, mnogo, da kažem, čudesa. Ona je nekako i dala ime tom manastiru. Ona je Turcima rekla Nušću Nimik, što na vlaškom znači ne znam ništa. Tačnije, ona nije htjela da otkrije gdje se manastir nalazi. Turci nikada nisu pronašli manastir. Ona je sahranjena upravo u manastiru Nimnik. E sad, jedno čudo kojem smo baš mi svedočili, koje je bilo naše čudo definitivno. U martu 2019. smo posjetili Đavolju Varoš. Ispratili ste vjerojatno to i na Instagramu, postoji i video o tome. Wow, pa wow, Đavolja Varoš. U Đavolje Varoši postoji, pored onog lokaliteta koji svi obilaze, slikaju i svi vole da posete, postoji i crkva Svete Petke. Tu kod crkve se nalazi jedno drvo koje je drvo želja. I tu vi odete i napišete neku želju, recimo na papirić ili na tkaninu, to zavežete za drvo i želja će vam se ostvariti. Postoji mogućnost da tu tkaninu ili na papiru napisanu želju ostavite i u crkvi, međutim, Maja i ja smo oboje napisali svoju želju na tkaninu i okačili o to drvo. Ono što mi tada nismo znali, nismo o tome pričali do bukvalno sljedećeg trenutka koji ćemo pričati, a vezani za Svetu Petku, znači do tada nismo nikada pričali o ovome, to je da smo oboje imali istu želju. Maja i ja nismo pričali odnosno tada u tom periodu nismo razmišljali o bebi, odnosno nismo pričali o bebi da želim ja, želi ona, ali se to desilo. Dakle, želili smo i ona i ja, te smo oboje poželjeli istu želju, a to je bila beba. U maju 2019. godine Maja je bila trudna, tako da definitivno jedno naše čudo. Ostala je istorija. Ostala je istorija, tačno. Ostala je istorija. Rekao sam da ću vam reći, kada smo pričali o tome, vraćali smo se sa Koponika, prilično smo zalutali, odjednom smo se našli u blizini Vrnjačke banje i ispred crkve Svete Petke. To je inače prva crkva u kojoj smo mi nađu uveli unutra, i tad smo pričali o tome, bukvalno sjetili smo se... Tako je. Sjetili smo se o Đavolje Varoši i Svete Petke i počeli da pričamo i došli na to da smo u stvari tada oboje poželjeli istu želju. Tako da, to je bilo
naše čudo. Te male crkve i manastiri nekako imaju posebnu dušu i posebnu draž i uvek kad ih posjetiš imaš neku, onako neki poseban osjećaj i tada zaboraviš na sat. I mi smo jako često u tim malim crkvama i manastirima ostajemo jako dugo. Iako nema šta mnogo da se vidi, prođe, nekako sedneš polako, baš kao što je bilo i sada kada smo obilazili manastir Nimnik. Inače u blizini manastira se nalazi jedna česma do koje smo mi naravno otišli. Kažu da ko pije vodu sa te česme da može očekivati zdravlje, da će biti zdrav, da se sve tu nekako tako je nađe, da se tu se sve rešava, dakle popijete vodu sa te česme i vi ste zdravi. Naravno da smo morali flašu vode da ponesemo sa sobom i kući, tako da pijemo tu vodu i javit ćemo kako nam je zdravstveno stanje. Ja se osjećam super obzirom da smo to danas obišli i da odmah sada snimam moje video, bravo! Osjećam se super. Pre toga, lekovitu vodu pili smo u manastiru Tumane. Tog dana kada smo krenuli u manastir, znali smo da će biti nenormalno velika gužva, ali nama se namestilo da jednostavno smo slobodni tog dana i da želimo da odemo tamo i to je bilo to, bez obzira, znali smo da nas čeka brdo ljudi. Međutim, mi smo se uputili ka manastiru, bili smo totalno rasijani, smoreni, nismo mogli da putujemo više, zato što su nam rekli da možda nešto sa bebom nije okej, morali smo da stavimo na pauzu sve naše projekte, sve što se dešavalo u našim životima je stalo, zato što smo želeli da, naravno, sa bebom sve bude okej. To se dešavalo negde oktobra 2019. godine. I tako se mi uputimo u manastir Tumane, jer se tamo dešavaju čuda, a mi jednostavno nismo imali druge opcije. U principu, molili smo samo da čekamo da vidimo šta će se dalje desiti. Kada smo stigli tamo, mi smo pili tu lekovitu vodu i Sali i ja. Ona se prodaje u onim flašicama, mada postoje tamo i česme, možete i da je pijete sa te česme. Ja se uopšte ni ne sećam da li smo je mi kupili ili smo je samo pili sa te česme, stvarno nemam pojma šta smo mi radili. U svakom slučaju dešava se to da smo mi posle toga, bez obzira na sve, odlučili da ipak odemo u Jordan. Tamo smo se proveli stvarno super. Iako stvarno, kod kog god doktora da smo do tog trenutka bili, svi su bili fazonu, pa čekajte, nemojte da vidimo kako će da se razvijaju dalje stvari, bla bla. I nakon tog odlaska u manastir Tumane, našli smo drugu doktorku sa kojom smo na kraju bukvalno vodili trudnoću skoro do kraja. Ona nas je uputila dalje na akušera koja me je porodio i tako dalje. Nije bitno za ovu priču, ali bitno je da od tog trenutka, od kada smo posetili manastir Tumane, nadalje je kad god sam ja išla na pregled, svaki put stanje je bilo sve bolje i bolje i bolje i bolje, da bi na kraju beba čak malo premašila termin i da bi se rodila sasvim normalna, bez ikakvih tih njihovih predviđanja, ništa od toga što su oni predvideli da će se roditi ranije i sve ostalo nebitno skroz. Ništa se nije obistinilo, a mogu da kažem da mi je čak pregledao doktor koji ima, bukvalno mogu da kažem, godinu struci kao buba skrbej. Znači, da. Tako da, verujte doktorima, ali opet morate da verujete i očigledno i u svemir i u sve to što se pričaju, sve te legende, jer očigledno da tu ipak ima nešto. Nije to samo tako, nisu te priče samo tek tako nastale. Ja sam osjetila na svojoj koži par puta i onda jednostavno stvarno mogu da vam kažem da je očigledno to tako. A inače, takođe, ja moram da vam kažem da prvo ja nisam krštena, dakle ja nisam krštena, a drugo, Sale je katolik. Tako da mi generalno nemamo neke posebne veze sa pravoslavnim crkvama, bez obzira što su i moja mama i Saletova mama pravoslavke. Opet nismo toliko vezani za pravoslavnu crkvu, a opet smo baš u tim crkvama doživjeli čuda. Tako da, plus
čuvena Buba Skrbi. I ono što sam ja također htjela da vam kažem u vezi tih čuda i u vezi lokacija na kojima se zamišljene želje ostvaruju, pisali ste da je Fontana di Trevi u Rimu mesto gdje su vam se sve želje ostvarile. Dakle, toliko ljudi mi je pisalo to da sam ja pozvano moramo što pre da odem u Rim i da bacimo novčiće tu fontanu. Inače, svi ti novčići idu u dobrotvorne svrhe. Mislim da to sigurno znate, ali mi je jako interesantno da je brdo vas pisalo da ste oduševljeni što vam se polako sada ostvaruju te želje, jer sada ste onako malo usporili si u 2020. godini i tek sada vidite da to što se nekada davno desilo, što ste zamislili da vam se ostvarilo. Na kraju želim sa vama da podelim nekoliko vaših čuda. Tri žene su mi poslale svoje priče vezane za manastir Nimnik, one ostaju anonimne, imam screenshotove u telefonu pa hoću da vam pročitam šta se sve tamo izdešavalo, jer znam da će to nekom biti motivacija da možda u 2021. uspe da jednostavno ostvari nešto. Prva devojka kaže, 3 godine sam pokušavala da zatrudnim, nije išlo, prošle godine molitva za porod u septembru, u oktobru trudnoća i evo Lazar danas ima 6 mjeseci. Veliki pozdrav za Lazara. Sljedeće čudo i priča od koje sam se ja bukvalno naježila, kaže ovako, ostala sam trudna. Trudnoća nije bila baš najbolja, zakazali su devojci kiretažu, u nedjelju odlazi na svetinju, pomoli se i da, ako nije dobro, jednostavno samo se sve to riješi, jer bi na abortu izgledala kao da je ubila dete. Do uveče se desio pobačaj i nakon nekog vremena dobila je odobrenje ginekologa i zatim ostaje trudna. Termin je bio u maju, trudnoća je bila skroz uredna, išla je redovno u manastir na molitve, a želja je bila da jednostavno sve bude okej, da sve prođe što bolje. I ono zbog čega sam se ja, znači ne ježela, bukvalno sam se ono, bebac je poranio i rodio se tačno godinu dana nakon što su izgubili prvu bebu. Dakle, bukvalno u isti datum. I kaže, verujem da se čuda dešavaju i ovo je naše čudo, dali su mu ime Vasilije. Znači, kasnije su ga krstili u manastiru i tamo su obavili crkveno venčanje. Dakle, priča je stvarno wow. Još jedna, mogu da kažem, slična priča. Također, znači, bukvalno sve su priče vezane za manastir Nimnik. Čuli su za manastir i za priču koju ste čuli ovaj u našem videu, koja je vezana za djevojčicu Nikolinu. Suprug i ona već 6 godina nisu mogli da imaju dece. I zatim su otišli prošle godine za Uskrs, pričestili se tamo po prvi put. Bili su oduševljeni manastirom, monahinjama, igumanom. Jako su prijetni i plemeniti ljudi i mi smo stvarno oduševljeni i priče su im prelepe i stvarno smo svašta nešto interesantno čuli od njih. Posle pričestva, liturgije i molitve nad sandukom Male Nikoline, osjećali su se odlično, blagosloveno i jako opušteno. Par dana posle toga išli su na VTO gdje je ona ostala trudna. Međutim, to se nije dobro završilo i imala je spontani. Međutim, ona veruje da su njihove molitve bukvalno tada uslišene, jer su se godinu dana posle toga, pre četvrte vantelesne, ponovo uputili u manastir Tumane i Nimnik. Naravno, tamo su se molili, očitane su i molitve i vrlo brzo nakon toga ona je ostala trudna i i oni se sad bukvalno svakog dana naravno zahvaljuju Bogu na trudnoći i vrlo su sretni. Tako da ne znam da li verujete u sve ovo ili ne. Bilo bi mi jako interesantno da pišete dole u komentarima da li verujete, da li vam se nešto slično desilo ili nije. Ali ono što je evidentno i što je očigledno, to je da se čuda dešavaju. I to jeste poenta ovog videa, da vidite da se svašta nešto lepo dešava na ovom svetu i da su očigledno čuda moguća.
na našem blogu štiklakafakravata.com ja sam pisala tekst 30 dobrih vesti koje su se desile tokom 2020. godine. I ja moram da podelim dve koje su meni ostale u glavi sa vama. Prva je da je jedan dečak pronašao fosil na obali u Rusiji. On je oduševljen dinosaurusima, jako voli dinosauruse i non stop godinama je govorio mami ja bih volao da pronađem fosil, ja bih volao da pronađem fosil i na kraju ga je i našao tokom 2020. godine, to je jedna vest. A druga vest koja mi je bila wow, interesantna, to je jedan čovek, ne znam da li sam je upisala ili nije, ali uopšte nije ni bitno, jedan čovek koji je osvojio na lutriji milione i rekao je da neće da digne te pare, bez obzira što postoje ograničenje, zato što je on ubeđen da će dobiti ponovo. I on je čekao skoro do poslednjeg dana i ljudi moji, on je poslednje nedelje, znači isticao mu je rok da podigne one prethodne pare i on je rekao, on ne diže te pare ako ne osvoji i drugi put i on je tokom te poslednje nedelje osvojio ponovo na toj njihovoj državnoj lutriji, što je meni bilo onako, da li je realno. Setila sam se sad još jedne vesti sa Zanzibara. Znate, pričali smo vam o Tanzanitu i o tom njihovom kamenu koji je tamo jako specifičan i jako se teško nalazi. I jedan rudar je uspeo da pronađe dva ogromna takva kamena, znači bukvalno čim ih je iskopao, on je postao milioner, da bi tokom sledeće nedelje pričao tako, on će naći još, on će naći još i on uspe da nađe još jedan ogroman kamen. Tako da, verujte ove godine da će vam se čuda desiti i ko zna, možda i vi postanete milioneri, roditelji, nađete posao iz snova, nađete društvo, izabranika, partnera, šta god da je vaša najveća želja. Jer očigledno je da je sve moguće i da se stvarno čuda dešavaju, potrebno je samo da verujete. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video, obavezno nam pišite dole u komentarima kako vam se dopao i pišite mi obavezno ako ste vi svedočili nekom čudu. Dakle, nije bitno da li je čudo vezano za neki verski objekat, za neki lokalitet bilo gde u svetu, obavezno mi pišite dole, voli bismo da čujemo i vaše priče, a mi se vidimo uskoro u sledećem videu. Ćao ljudi!